svake godine, kao što znate, tokom međunarodnog folklornog festivala, se zaista trudimo da ne samo kroz igru, nego da uopšte da pokažemo naš grad, da se gosti upoznaju sa Pirotom i sa našim ljudima i zaista mislim da su svi zadovoljni. Uče smo imali ove defilaje koje smo išli od Doma kulture preko Geja i zaista je bilo puno naroda, puno osmeha, puno lepih slika i doživlja i vjerujem da svako od njih i gostiju, a i naravno i nas kao domaćina, da će svako imati lepe uspomene sa ovogodišnjih festivala. Ove godine imamo četiri ansambla, večeras imamo treće veče, nažalost vremenski uslovi su takvi da nam malo remete organizaciju samog festivala. Pozivamo naše sugrađane neka dođu večeras, zaista svaki od ovih ansambla zaista ima interesantne koreografije, nešto novo što do sad nismo videli, pa neka dođu, neka pogledaju, naravno neka se malo topli obuku pošto je sinoć bilo hladno, ne znam da li će večeras da bude, ali za svaki slučaj neka ponesu nešto, neka dođu, ulaz je besplatan, verujem da imaju šta da vidi.